Ja, pozdrav svima ljudi i Dobrodošli u moj novi video. danas ćemo ljudi da radimo taj Fortnite kviz čuveni. Kao što sam obećao bio pre nekoliko dana kad smo izbacili tu prvu, da kažem, epizodu Fortnite kviza, to je ako podržite ovaj, da kažemo, serijal, video, klip, napravit ću i drugu epizodu, tako da pošto jeste, red je napravimo drugu. O čemu se radi danas? Danas će biti top, baš će biti ekstra, taj je fora. Danas moramo da pogodimo zvukove ganova u igrici. Tako da, voli bi da ko prošli put sa naših IQ 261 pogodimo svaki mogući zvuk. Naravno, obavezno ljudi, ako želite i vi da budete deo svega ovoga, napišite dole u komentarima koliko ste vi zvukova pogodili. Tako da, ovdje nemate timer, možda o tome da razmišljate, tako da nema samo da vidim posle kao Ćofi, zašto nisi odmah odgovorio nego si pauzirao? Ćofi, čekaj, ja ne razumijem, a zapravo čega si morao da pauziraš, nije fair prema drugim? Ćofi, a ja sam bio sve pogodio, ja nisam morao da pauziram, ti si pauzirao. Tako da ljudi, da ne bi bilo toga, ovdje nema vreme, tako da slobodno možete da pauzirate, da razmislite, da vidite šta se dešava. Nemoj da ulazi neko samo Fortnite, tamo juri neke puškice ove po mapi i da testira zvukove. Tako da, ajmo da se bacimo na video. Ajmo mi da istestiramo to naše znanje, taj IQ 261 povlaka 3, da vidimo mi šta mi znamo o ovom Fortniteu. Aha. IQ 200. Ovo je zvuk, čekaj. Vrlo jednostavno, ovo je pod B. First Assault Rifle. E, mislim, ono, dobro, kakvi sam sreći, ja bi dobio silu, ga nema veze, nećemo sam je to o tome. Znači, to je brstica, ajmo dalje. E, kako me ne možete znati vam? E, mislim, ovo je prejednostavno, šta ovo može da bude nego Bolt? Znači, Bolt koga smo toliko tryhardali, ono, bili ranije, kao bolesni. Sad smo malo smanjili to. Da, to je taj čuveni Bolt. A joj, šta je epik. Majka ga ne voli. Šta kaži? Taj zvuk je meni jako bolj. Sjem ja, to nije brastinje taktika, da sam dženija, ovo je crossbow, sigurno. Ali taj zvuk sam toliko zaboravio na to. Ja sam počeo da igram 3-4 dana ili 5 dana pred kraj sezone 3. Znači, početak sezone 4. Tad je on bio tu par puta i mislim da na mom prvom livestreamu kanalu ima crossbow. Da. Ja sam skroz zaboravio taj gun, šta bi dao da se on vrati. Ovo grenade launcher, ovo odmah znam, mislim ne. E, ovi kvizovi, pa nisi previše za nas, ja ne znam, jednostavni. Lagan. RPG ne može da bude supresne SMG tek. Ma da, laganice. Idemo dalje. Šta ima još? Za sada je prejednostavno. Ovo, hand cannon ili deagle. E. Oni bre ne znaju bre, priču čovjeka koji ima 5000 gameova. Easy, lagano za sada, vrlo vrlo lagano i opušteno. Kako, nisam čuo sad. Hunting rifle. Ovo je bila headera. Vjerojatno su ovi zvuk iz mojeg gamea. Laganini lapapa. Assault rifle. Ovo je M16. Ne može. Ovo ne može sam nastavljati, neće niko. Šta može drugo bude nego prokleti minigun. Znači imate video od juče kako sam ja tog minigana rešio. Munka. Da, minigun. Nema šta drugo. Uskala vista. I za perspektive nikad ga nisam vidio. Pištolj obično. Jel jeste? A jeste, normalno da jeste, pa mislim, lagano. Vrlo, vrlo lagano. Evo, ovo za nas je pump. Pump shodio. Ne, možda ne bude. normalna stvar. E, kako ovo lagano za nas je, stvarno ne znam što je ovo. Revolver.
Easy. E, revolvera, ljudi. Znači, ja ne mogu da veram. Oni su izbacili doslovno najjaču pištolj u cijeloj igrici. Taj revolver je mogao da vam menje bukvalno pump. Znači, imate, pošto su izbacili double pump, vi uzmete revolver i pump. Samo ono, svičate konstantno. Znači, to je najjače bilo, kad to postojalo. Ali evo, šta su sad uradili. Izbacio revolver, a ono nikad jači pištolj. RPG. Normalno, normalno. I zato imate video na ovom kanalu kako bi jedan ti solo game. Najlakše. Da, ovo je laganica. Ovo je laganica. Nemoj, druži. A sve me pitan što. Svi znamo za ovaj zvuk. Svi znate koji je moj omiljeni gan u cijeloj igrici. Znači, ja ne znam stvarno ono. Normalno da je to Scar. Znači, to je jedina puška s koje igram svaki dan po cijelu dan. Znači, da me ovo pitaju. Ne, ovo je već uvreda. Ne, oni su mene sada ovdje bukvalno izvređili svašta su mi. Ili za babu. Šalim se. Kopter. Semi auto. Ovo je semi auto. Easy, previ, ova previše. Da, ovo je prelako. Supresovan je SMG. Da, kako ga kidam, ma da, ovo za nas, ovo je vređe, ovo je već vređe inteligencije, znači ovo je supresivni pištolj, znači ovo je bukvalno vređenje inteligencije, znači nikada lakše. Tactical shotgun. Ne, pa potrudite se da vam bude malo teže. Aha, šta je ovo ljudi, a? Da li se nekoga možda ovoga sjeća? Ovo je jedan, da kažemo, izbačeni gun, odbačeni, za sada se samo nalazi u playgroundu. Da li će biti vraćen u igru, ne znam, vole bi najviše se vrati, da izbaci nešto ako treba, ali da vrati njega. Taj gun mali je meni donio mnogo, mnogo vino. Zahvaljujući tom gunu, ja stvarno, znači, dobio sam baš brda vino. Nevjerovatno koliko je precizan i koliki mu je fire rate, znači damage mu je prelep. Da, recimo da može da se meri lagano sa SMG-em, ovim P90-em u stvari, ali on je jači po meni. Jači, još je brži. Evo da imam. To je Tactical SMG. Da su izbacila, evo ga. Tactical SMG. Da li je moguće su svi ovi videi tako lagani kvizovi za mene? Ne znam ljudi, šta je sa ovim kvizovima. Ostalo je previše lagano. Morat ću nešto nađem novo, ne vredi. Ovo za džabe da snijemo, previše je jednostavno za nas i kod 200 ljudi. Tako da, vidjet ćemo, ne znam, nešto ćemo morati novo da smislimo, neki novi serijal, nešto. Jer prosto i kod 200 mi ne možemo s ovim, znači ovo je previše jednostavno za nas. Tako da ljudi, ja se nadam ste živjeli ovom videu, ako jeste ostavite like, share i subscribe. Mi ćemo se ljudi vidjeti sutra naravno u novom videu kao i uvijek, ili ti možda i live stream. Obavezno palite zvonce da znate kada sam live. Giveaway vam je dole u deskripciji, prijavite se na giveaway, postanite dobitnik 25 eura V-Bucksa. Tako da, ja vam želim svima sreću za to, mi ćemo se ljudi vidjeti, zapratite obavezno na Instagramu, a do tada vidimo se, jas.